Znači, za mene je fenomen ko što je i naše dete fenomen, ali ovo što se desilo u zadruzi, vezano za Lunu i Slobu, to je fenomen. Što kaže Miki, to nema ni u filmu i nigde. Ovo se desilo, ni Luna tela, niko nije režirao. Ovo se sve spontano desilo. Tako da, koliko nam je drago što ona u realitiju je zaljubljena u ono, toliko nam pada i teško ko šta prolazi. Na kraju će biti, kad se završi realiti, Sloba ode kod neke sasvim. Ovdje se samo igraju s jednom i s drugom. Pa dobro. Obično se tako završava. Ja nemam tako zlorade. Ne, on je iskren, vidi se da ovo. Ali mislim da će se prezasita, oni su non stop zajedno tu. Ja mislim da će Kija na kraju slobude da smote. Raznih teorija ima koje kruže, da. Šta mislite vi, mislim sam da šta misle će se dogoditi? Do sad